praktičnog iskustva ili je bitno da se na da se koncentrišete na fakultet, pa posle više praksa kad se još. Pa ja ću kažem moj lični stav. Ja sam pobornik tog prvog pre. Mislim da kod nas se fakulteti menjaju prilično dobro, ali da su i dalje opterećeni nekim istorijskim stvarima. Znači, naše obrazovanje po definiciji je široko, da ne može biti šire. I vi, ako ste na tehničkom nekom fakultetu, ja vam garantujem da bar jedno 40% stvari u praksi pitanje da li ćete ikad donošiti. Sa jedne strane, sa druge strane, onda se postavlja pitanje zašto to učite toliki vremenski period, jel? A sa druge strane, gubite neko vreme u praktičnim stranama. Ja ne znam sad, iskreno da vam budem kako izgleda na elektrotehničkom fakultetu, ali za mog vremena su bile situacije da vi dođete na praktični čas i da student pored vas, koji je jedan nikad u životu nije video kako izgleda dioda ili tranzistor u stvarnom životu, on taj isti uređaj, jedna stvar, pokušava da ugura u nogaru od ploče koja je ispred njega. Pričemu mu je na ploči čak nacrtana. Znači, mi smo generacijski u to vreme bili prilično odvojeni od neke praktične strane. I sad je stvar ličnih afiniteta bila da li vi imate takvu vrstu znanja. Na zapadu takve stvari vas prate od srednje škole, od osnovne škole vas prate. I ja mogu da vam kažem da sam ja presrećan što moj sin sa 12 godina već ima tu rutinu u glavi da pokušava i praktičnu stranu da savlada, da vidi kako to izgleda na internetu, da uporedi sa nekim drugim stvarima koje dobije u škole i da jednostavno sam stvori svoje mišljenje na šta je ono što je njemu verovatno. A opet je lični stav najmerodavniji. Ja duboko verujem da obrazovanje je osnova nekog vašeg života, a ne suština. I ako vi na njemu provodite u formalnom smislu 12 godina, onda ili 14 ili već koliko godina ispadne, onda morate se pomeriti s tim da ćete i sledećih 20, 30, 40 da učite. I ja celog života učim, verujte. Znači, jedna od mojih najvećih životnih zabluda je bila da sa 20 plus godina, jel? Sam ja razmišljao, kad budem 40 i neko imao, onda ću da radim manje, da zarađujem više, da se opuštam više, da imam više vremena za sebe. I to nije u stvarnom životu tako. Okej, ja sam bolje ostvaren i više zarađujemo apsolutno iznosu nego pre, ali se vrlo rado sećam mojih prvih 100 maraka koje sam mnogo slađe trošio nego neke druge novce u nekim zrelijim godinama. To je bilo 8 do 10 ličnih dohodaka iz toga. U to vreme vi se toga ne sećate, ali tako su lični dohodci bili baki sa mleka. Ali je činjenica da je to tako ljubo. Tako da, eto, to je neki moj stav, ne mora znači da će ostaviti da se složi s tim. Hvala. Ja ima još neko pitanje? Izvoli. S obzirom da je naša industrija toliko brza i dinamična, ja moram da vam kažem da ljudi moraju da se prvo naviknu da se brzo menjaju, a onda da razmišljaju o tome da li može da se pojavi unutar struke toliko uska niša koja bi se stvarno definitivno posvetila. Ako to posmatrate kao naučnik, onda se slažem da treba izabrati jednu stvar i njoj se stvarno posvetiti da bi je jako dobro savladao. Ali u informatičkoj sferi, u informatičkom svetu nekom. Šta da vam kažem, pre 20 godina jedan telefon mobilni došao u ovu zemlju i košta je 10.000 maraka i bio je pojam tehnološki, da tako. E sad, ja ću da, ovde će neki stariji možda i da se sete. Moj otac kad je donao, moj otac je donao 70 neke godine, to se zvalo color filter. Mi smo imali crno-beli televizor i onda je on čovek donao staklo šareno ovako i stavi ispred televizora i to vam fingira kolor televizora, pošto to nije bila opcija, jel? Znači, niste mogli tako lako da kupite kolor televizora. E sad, od tog vremena kad ste vi mogli da stavite šareno staklo, pa je John Wayne imao pola glave žuto, pola zeleno, pola brownkasto,
od tog vremena do sad je prošlo samo 30 godina, jel? I realnost je da se tehnologija toliko brzo menja da po meni mislim da je treba da se naviknemo da unutar naše struke, te neke informatičke, se naučimo da brzo savladavamo neke stvari, da se što brže menjamo i da što više savladavamo neke nove tehnologije. Pre 2 godine niste imali touch screen u funkciji, imali ste ga, ali on je bio skup. Niste imali mobilne telefone koji su imali hiljade funkcionalnosti sensora. Tako da, ja mislim da ako želite da ostanete u top formi u informatičkoj funkciji, morate više gledati desetobojac nego da odaberete jednu disciplinu, inače je vrlo diskutabilno kako možete da prođete. E sad, ako ste naučnik, onda ćete se stvarno posvetiti samo jednom segmentu. Mi kod nas u razvojnom centru imamo ljude koji su doktori matematike, njih kad gledate, to je fascinantno. Da vam kažem, to je tržišna stvar, mislim, zato vam i kažem. Development softvera u svakom slučaju, e sad, pod grupe tog razvoja softvera, to je relativna stvar. Aktualne su mobilne razvoje na mobilnim platformama, ali nije to presudno, da kažem. To je trenutno tržišna stvar. Ajmo izvoniti Nisam više nadležan, ali mogu ti kažem ovako. Ta priča da ti treba da provedeš neko vreme uopšte, mislim da onda treba da širiš obrazovanje, ono što je rekao kolega, direktor, u raznim pravcima. Ja sam pobornik ove priče da ti danas više nije dovoljno samo fakultetsko obrazovanje i taj, ne grešiš ti nigde, ali razmišljanje, završila sam fakultet, šta sad da radim, treba da dobijem posao, je možda loše, zato što ćeš čekati i gubit ćeš vreme, čekat ćeš i bit ćeš sve nesrećnije. I možda se to odrazi na lepotu, ne znam ja, ali hoću ti kažem, ja sam pobornik one priče, čovjek može sebi da dozvoli i duže studiranje, ne zbog one priče da je bolje da budeš godinu dana duže student nego godinu dana duže penzioner, nego zbog toga što to vreme možeš da iskoristiš da otvoriš što više vrata i probaš što više stvari. Nije bilo dovoljno, ja moram kažem da sam ja studirao jednu godinu elektrotehnički fakultet, to je moja tužna tajna i veliko životno razočarenje. Trebalo mi je dosta dugo, jedno 30 godina, da shvatim da nisam za inženjera elektrotehnike, da nemam taj. Pa sam završio psihologiju, pa sam onda počeo da radim na radiju i to kad čovjek gleda, to nema veze, to je potpuno jedna šizofrenija, skoliko meni to u glavi logično. Mislim, meni se ta priča nekako logično razvijala, kad gledaš sa strane, nema veze. Ti si pretpostavljam završila političke nauke, je li tako? Jedina dobra stvar na kraju studiranja ovde na filozofskom je bila, psiholozi moraju da izmisle svoje radno mesto u Srbiji. Mislim da slično važi i za tvoje fakultet. Moraš da izmisliš svoje radno mesto. Uglavnom ne postoji u nekim sistematizacijama u većini firme, tako da moraš da pronađeš nešto što ćeš ti da ponudiš. A to možeš samo tako što ćeš to što si naučila na fakultetu spojiš sa još nečim. Nije dovoljno samo diploma, to je potpuno jasno i to će biti veliko razočarenje za mnoge ljude koji krenu i očekuju da završio sam fakultet sa odličnim uspehom, odličnim prosekom, kako za mene nema posla.